Ako tražite idealno osveženje za vrele dane, na pravom ste mestu. Danas spremam preukusni domaći ledeni čaj od nane i svežeg voća. Krećem odmah sa pripremom. Prvo stavljam vodu da proključa. Čim provri, sklanjam je sa ringle i dodajem jednu punu kašičicu čaja od nane. Promešam par puta kako bi nana pustila svoju prelepu aromu i hranjiva svojstva. Sada obavezno poklopim džezvu. Tako će sva hranjiva svojstva i mirisi ostati unutra. Ostavljam da odstoji 10 minuta. Dok se čaj hladi, spremam voćnu bazu. Breskvu sečem na osmine kako bih olakšala posao blenderu. One su savršen letnji izbor jer sadrže vlakna koja prijaju stomaku, a odlične su i za hidrataciju kože tokom leta. Zatim cedim sok iz celog limuna. On nam donosi vitamin C koji odmah podiže energiju i osvežava organizam. Sve ovo ide pravo u blender. Breskva, limunov sok i sasvim malo vode. Blendam dok ne postane potpuno glatko. U bokal sipam ovu moćnu voćnu smesu, a zatim kroz cediljku dodajem prohlađeni čaj od nane. Za kraj idu 2 kašike meda. On se predivno slaže sa nanom i voćem, pun je minerala i vitamina i ovaj ledeni čaj pretvara u pravi zdravi energetski napitak. Sve dobro promešam da se med potpuno istopi. Bokal ostavljam u frižideru na nekoliko sati da se napitak dobro ohladi. I stigli smo do najboljeg dela. U omiljenu teglicu stavljam dosta leda i par kolutova limuna za dekoraciju. Sipam ovaj savršeni čaj, a odozgo dodajem još par listića sveže nane radi jače arome. Vreme je za degustaciju. Ovo je bukvalno sve što vam treba tokom vrelih letnjih dana. Obavezno probajte ovaj recept već danas i pišite mi u komentarima kako vam se dopada ova kombinacija voća i nane. Ako vam je video bio koristan, lupite like. Podelite ga sa nekim kome hitno treba osveženje i zapratite kanal za još brzih i zdravih recepata. Veliki pozdrav!